Nikola Vjetrović, ja sam student četvrte godine pravnog fakulteta u Beogradu. Dolazim iz Beograda, išao sam u petu Beogradsku gimnaziju, pre toga u osnovnu školu Vuk Karadžić, ovde, sve u kraju, pored pravnog. I učestvovao sam na takmičenju u Besedništu 26. Osvojio sam drugo mesto u kategoriji Slobodna tema, sa temom Baba Roga. Kad sam bio još u osnovnoj školi, bio sam zainteresovan za sve. Zanimalo me svašta nešto, nisam se još bio pronašao. I dugo sam učio muku gde ću dalje u svojoj karijeri, šta dalje da radim. I u srednjoj školi su se već počela buditi neka interesovanja druga. Dakle, počeo sam da se zanimam sve više za društveno-humanističke nauke, pre svega za književnost, za istoriju, za sociologiju, a na kraju sam došao do prava. Mislio sam nekako, pošto sam ja zapravo najviše hteo da upišem književnost ili filozofiju, ali sam prosto smatrao da bih time mogao vrlo lako da se bavim, naravno, pošto nisam toliko pretenciozan da smatram da sam novi Sokrat ili novi Crnjanski. Mislio sam da, i mislim da i dalje mogu da se time bavim prosto u svoje slobodno vreme, kao nešto što je moja ljubav, a ne da od toga napravim svoj poziv, svoju profesiju. A mislim da mi je pravo omogućilo da se ostvarim u tom karijernom smislu najviše što mogu. Uspio sam da postignem pre svega da imam socijalni život, što je mnogim studentima teško. Jer dosta je zaista teško klopiti sve te obaveze, dolaziti iz srednje škole gde koliko god da je gimnazija, srednja škola vaša da je dobra, opet imate mnogo drugačiji režim na fakultetu. Mnogo više obaveza, mnogo veće knjige. U prvoj godini je to pogotovo teško ne snalaziti se prosto. I mislim da mi je ta prva godina zapravo bila i najteže, koliko god to paradoksalno zvučilo, jer ona jeste najlakša. Ali teško je snaći se. Sad nemate više učiteljicu razrednog da vam tu pomogne. I to je bio neki prvi izazov sa kojim sam se susreo. Posle su došli naravno obimni predmeti, ali uprkos tome sam uspevao da ostvarim i neke druge stvari. Pisao sam nakratko neke kolumne za neki internet časopis. Otišao sam i u letnju školu. Prosto je sve stvar dobre organizacije i dobrog rasporeda vremena. To je bila 2018. godina. To je letnja škola organizacije Univerziteta u Beču. Održava se u Štroblu, to je jedno malo mesto, da kažem, blizu Salzburga. I tu Bečki univerzitet ima svoj letnji kamp. Škola je internacionalna, dakle dolaze studenti iz celog sveta, Australija, Kina, Hong Kong, Nemačka, azijske mnoge zemlje, iz Amerike su dolazili mnogi studenti i ona se bavi, dakle, upravo tim, akcenat je na pravu, naravno, ali ima dosta povezanosti i sa političkim naukama, sociologijom, ekonomijom i sl. Uspeo sam, zapravo sam video samo konkurs na sajtu Pravnog fakulteta, poslao sam im svoj CV, oni su bili zadovoljni i rekli su da su me primili, čak sam dobio stipendiju, pošto to se računa kao jedna... Dobijati one SPB bodove, dakle, to nije zvanična letnja škola. I dolaze zaista profesori sa Bečkog univerziteta, dosta se ozbiljno radi, što sam otkrio kad sam otišao tamo. Jer ja sam mislio da će to biti malo možda i ležernije, ali dobro sam se snašao, imao sam dosta visoke ocjene. I uspeo sam i da uživam, što je meni mnogo bilo bitno, jer je zaista tamo krajolik prelep. To su jezera, ona kao u Švajcarskoj, Alpska su, dakle, stvarno je predivno tamo. Preporučujem svima koji mogu da odu tamo. Igrom slučaja je bivši dekan Bečkog fakulteta prava u Beču je odabrao troje studenata od nas stotinak da na kraju u ime svih nas održimo neki govor. I bila mi je velika čast što je baš mene odabrao kao jednog od govornika koji je održao taj pohvalni završni govor na kraju. To je možda bio neki znak da krenem da se bavim besedom ozbiljnije, jer pre toga sam samo otišao na jedan kratak kurs od nekoliko nedelja, ali to je više bilo da bih mogao da bilo kakav svoj javni nastup izvedem. Pa rekao sam da prava prijateljstva ostaju uprkos velikoj razdaljini među nama fizičkoj. I mogu da kažem da su dosta bili emotivni posle te rečenice, jer to je bilo već mesec dana smo bili zajedno, nije to ni toliko kratak period, pa ceo dan i znate da se sad rastajete od ljudi i da ćete se videti ko zna kada. Zaista, neko je iz Australije, neko je iz Kine, prosto teško je susreti, ali sa nekima sam se video posle. Dolazili su čak i u Beograd. Druga letnja škola je bila prošle godine, to je u organizaciji Saveta Evrope bilo. Ona se bavila pre svega međunarodnim pravom. Ona je bila održana u Trebinju. Dakle, u Republici Srpskoj, isto prelep krajolik, prelep predeo. Ona je bila, kako da kažem, manje internacionalna, je bila više za nas iz regiona, tako da sam susreo mnogo
dobrih ljudi iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske. Bilo je malo drugačije iskustvo, ali isto jako zanimljivo. Ja sam pre svega otišao na kurs retorike u trećoj godini, koji mi ovdje imamo kao zapravo izborni predmet. Imao sam ozbiljnu tremu, kako će to sad sve da izgleda, ja se nisam bavio tim pre. Prošlo je nekoliko meseci, tu smo zaista počeli od vrlo malog besedničkog znanja, dakle bili smo gotovo nepripremljeni, ali na kraju je većina nas uspjela održati zaista kvalitetne govore. I bio sam jedan moj kolega koga ćete intervjuisati vjerojatno kasnije, ako već niste, Jovan Grubor, i ja smo podelili prvo mesto na tom kursu retorike. I onda smo kao nagradu za to od profesora Avramovića dobili da se direktno plasiramo u polufinale ovogodišnjeg takmičenja u besedništvu, što je prosto bila opet velika čast za mene i odlučio sam da moram da opravdam to poverenje koje mi je ukazano. A kada sam već došao do polufinala ovde, pa sam prošao u finale, onda su počele pripreme za ovo konkretno takmičenje koje su zaista bile dugotrajne, bile su ozbiljne, dosta smo radili, dosta smo jedni drugima pomagali, taj timski rad je zaista bio nešto fantastično, što je malo i začuđujuće za besedništvo koje je po svojoj prirodi individualna kategorija, individualno takmičenje. Moja tema je bila Baba Roga, sad možda zvuči malo šaljivo, ali nije zapravo, zato što Baba Roga jeste jedno mitsko biće koje krade decu. A to je ono upravo o čemu sam ja pričao. Dakle, u Srbiji već dugo godina postoji taj problem krađe dece iz porodilišta, koji prosto se ne rešava adekvatno u ovoj državi. Čak ne mogu da kažem ni da se ne rešava, nego se manje više o njemu ćuti. To je, ja sam video prosto jedan govor od tih roditelja, malo sam posle istražio tu temu i shvatio sam da je to. To je ono o čemu moram da pričam kao neko ko želi da promeni nešto u ovom društvu. Ja sam lično morao da se borim na dve strane. Dakle, trebalo je pripremiti se pre svega faktički, sa mnogo rada, mnogo truda, trebalo je sve istražiti to, trebalo je videti ispovesti tih roditelja, trebalo je pročitati te presude sudova. Zaista tu ima dosta materijala, dokaza. S te strane mislim da je to nešto bilo slično poslu advokata. A sa druge strane, trebalo je pripremiti se i emotivno svojom, tako da kažem, na unutrašnjem planu, jer nije lako pričati o tom temi. Zaista nije lako. Ponekad vas ponese emocija, ponekad prestanete da govorite kao besednik, nego počnete da govorite kao neko ko je, tako da kažem, ostrašćen. A ne bi trebalo preći tu granicu. I to je negde sa čim sam se borio sve vreme. Ja sam sad na četvrtoj godini, za sad je prosek 10.0 i dalje, imam još, kako da kažem, 5-6 ispita, možda 3 onako veća, vidjet ćemo kako će to ispasti, ali eto, mogu da kažem da mi dobro ide. Nisam očekivao da će toliko dobro da mi ide kad sam upisao fakultet, ali uspeo sam nekako sve da izbalansiram. Doduše, ne znam koliko sam kompetentan da ja dajem neke savete, jer ja smatram da sam zapravo, da nisam pravi primjer, jer nikad nisam uspeo da se oslobodim kampanjskog učenja. Dakle, ja sam pokušavao mnogo i donekle sam korigovao, ali u prvoj godini je to bilo nedelju dana pred ispita, uzmem i krenem da učim i šta bude, bude. Sada to već ide malo bolje, već sam počeo malo da budem konstantniji, ali nisam uspeo da izbjegnem onu najgoru fazu dve nedelje pred ispit učenja od 15-16 sati dnevno, što je opasno po psihu. Ali mislim da može sve da se izbalansira, nije, mogu da kažem da nije teško, ali mislim da bi mnogo ljudi moglo da isto uradi što sam ja uradio, samo je potrebna pre svega jaka volja i da imate neki cilj pred sobom koji vam je zacrtan. Kada ga imate, onda je sve lakše. A nađe se vremena i za svašta nešto sa strane, nije baš da se uči po ceo dan. Pošto sam hteo da upišem književnost, logično je da volim dosta da čitam, malo i pišem. Volim da se bavim malo i sportom, koliko god stignem, ne stižem puno, ali košarku volim da igram dosta. I naravno, tu su prijatelji, porodica koje moram da se posvetim kao nečemu što je možda i najvrednije u životu. Sam iskreno tu i dosta sreće. A i kad krenu, ja sam u prvoj godini imao sve 10.0, i onda njima bude žao da mi daju 9. Mislim, iskreno, ja jednom nisam zaslužio da dobijem 10. Mislim, nije bilo neko namešten, bio sam između 9 i 10, ja bih sebi dao 9. Ali ona je kao rekla mi je, ja mnogo cenim vaš rad, vaš trud, vidi se da ste zaista dali sve od sebe i to vam je
to će mi biti najpotrebnije u životu. Meni je nekako najviše leglo javno pravo, dakle, za sad mi se nekako najviše sviđa poresko pravo, ne mogu da kažem da će to tako da ostane, ali mislim da ću se u tom nekom pravcu razvijati moja karijera. Dalje, čemu težim? Pa, težim tome da nađem dobar posao, pre svega to nije lako u ovoj državi, čak i kad ste dobar student, a posle toga vidjet ću, imam neke planove, vezane i za pravo i van prava, ali shvatio sam tokom vremena da treba planirati, treba imati neki cilj, ali ne treba se slepo držati nekog plana, jer nikad ne znate šta će život sutra da vam donese. Na kraju bih hteo da kažem dve stvari, pre svega. Hteo bih da još jednom ponovim koliko je tema o kojoj sam pričao na Besedništvu značajna, ne zbog mene, ja sam zaista tu vrlo nebitan, nego zbog toga što je ovo jedno od glavnih pitanja u ovoj državi koje se ne rešava. Dakle, tu nema nikakvih podela, nema različitih vera, različitih stranaka, različitih narodnosti. Bitno je samo to da neko uzima decu iz porodilišta i da neka ljudi prvo čuju da se to dešava, a onda verujem da će se promene same od sebe dešavati kasnije. A druga stvar, htio bih da poručim mojim svim mladim kolegama, prijateljima, a i svim ljudima generalno, da uprkos tome što mnogi ljudi pričaju, rad se uvek isplati i da samo rade i veruju u sebe i uspjesi će doći.